U Žurbano se radi, znači setveni rok prolazi polako i ljudi su svesni toga, iskorišćavaju dobro vreme i radi se, znači u Žurbano radi se, da. Pa sad je sezona kukuruza, znači za sadnju, seje se lucerka, većinom kukuruz, a lucerka se seje, ovas je već nasejan, žitarice su nasejane. Recimo ga u aktuelnoj sad prska se žito od travu, tako da polja su baš užurbano seljaci rade i nemaju odmor, da tako kažem. Ne samo Krupačko, mislim da je na celoj teritoriji Pirota, znači marljivi su ljudi, vredni seljaci i rade, znači nema za njih bojaznost. Većinom svi se snalaze, ko ne kasni se, optimalni rok za setvu je baš sad do 1. maja negde. Tako da, a većinom 90% zemljište je zasejano, zasadeno, tako da ljudi su se snašli, ako ni ne može on stariji od 70 godine, ja mu nasadim i mislim da to smo izašli svakom i zadnju susret i završi se posao. Vreme nam ide na ruku, kiša je pala, odgovara, evo sad sunce, kao što nekad kroz istoriju je, imamo podatak da kad je otišao kralj Milan za pare, recimo ga u proleće, da se zajmi, pa mu jave tamo da je pala kiša u maju, on onda kaže meni ne trebaju pare, znači će bude žito, će bude sve. Da. Tako da sad vreme nam ide na ruku, hoću da kažem.